Biseri. Vaš domaćin Vanja Bulić. Poštovani gledalci, da li se može živjeti bez papira o identitetu? Neko kaže može, neko ne može, a neko može bez tih papira da uđe u zatvor, da izađe iz zatvora, pa da se praktično ne zna ko je bio u zatvoru, ko je izašao. Ljubomir Perić, moj večerašnji gost, malo ću popričati o ovome. Ljubomir, izvoli. Ja ne znam, to je vjerojatno slučaj nezabeležen u istoriji. Ljubomire, polako, ti si imao i u zatvoru. Dobro večer, moje poštovanje. Šta si imao u zatvoru? Ček, samo s ove strane. Izvoli. Ovamo s ove strane mi lakše da uđe. Aha, dobro, samo polako. Dakle, ti si u zatvoru šlogirao, jel? Da. Je to bio razlog izlaska ili ne? Ne, to je bilo čisto privatni razlog. Možda i privatni, a možda i sama situacija u kojoj sam bio tamo. A kako to onda lečio kad nemaš papire? Lečena od prilike. Ima tu neka dokumenta, pa ćete vidjeti kako leče. Dobro, ja polako. Znači, na koji način leči. A ti ćeš, jel ti lakše? Može i ovako. Ajde, dok je polako. Hvala. Dobro, prvo hvala ti što došao u emisiju Biser, prvo što nisi ti baš jednostavan momak sa svojim životom. Pa nisam. Šta ti kažu prijatelji za sve ono što si prošao? Pa šta će da kažu, neki veruju, neki ne veruju. Verujte da mnogi kažu da to nije moguće proći, ali eto, prošlo se. Ne ovaj posljednji deo, nego onaj deo i do odlaska u zatvor i do gubljenja papira, je li tako? Pa sve je to život. Životno iskustvo. Znači, čisto čovjek hoće da proba sve. Situacija u zemlji je bila taka da se moralo ići tim putem i... Moglo se zaradi u takvoj situaciji? Pa moglo je. Na koje sve načine? Pa na razne načine. Šta si ti recimo sve radio? Jedan od najboljih načina koji sam pare zaradio, to je trgovina nafte. Znači, nelegalna trgovina za vreme embarga. Nije to nelegalno. U principu mi smo kršili embargo. Ne, čekaj, niko nije mogu da radi naftu bez dogovora sa jakim igračima u ovoj zemlji. Dobro, mi smo radili, recimo, ja sam imao priliku da se upoznam sa pokojnim Branislavom Levinićem Dugim, znači, okumili smo se kasnije. U Sofiji, njegovo prvo upucavanje, znači u Cepelinu, posle toga sam ja bio dugo vremena u obezbeđenju njegovom u Sofiji, znači i u obezbeđenju Pere Opačića, znači jednog našeg starijeg, kako da kažem, čoveka koji je s one strane zakona bio, zašto ne znam, verovatno. Jedna je priča da mu je otac bio pukovnik, vojno lice, šta ja znam, i on je verovatno bežao od zakona nekog dok se on... Ajde sad kad stanemo kod vojnih lica. Mnogo tih momaka sa kojima si ti radio, koje si znao, su deca vojnih lica, pa čak i deca gola otočana, tako? Kako to objašnjava su njih, odlazili s one strane zakona i većina radili za državnu bezbednost? Zašto? Je li to istina? Istina je to i zato što imali pokriće. Kako? Pa meni, pazite, ja sam radio samostalno. Ja nisam imao ni tatu u policiji, ni mamu, ni brata, ni dedu, ni bilo koga. Znači, sve što sam radio sam čisto iz srca. Čekaj, ne vjerujem da bi te neko pustio to što ti voliš iz srca da radiš naftom, te neko pusti da mu uzimaš pare. Nije mene niko ni pustio. Ja sam otišao tamo, znači otišao sam tamo kao čovjek iz obezbeđenja jednog poznatog čovjeka. Znači, malo pre sam rekao moga kuma, znači Lajinovića. Dok je on bio ranije, dok sam slabije kretao, znači kretao sam se ja. Pokojnog Lajinovića. Da, pokojnog, Bog dušu da mu prosti. Znači, ja se kretao. Sad, šta mogu tu da kažem? Znači, pored njega upoznao sam neke ljude iz Bugarske, znači, koji su bili vrh. Vrh u čemu? U političkom smislu, estradnom ili kriminalnom? Jedna ekipa je bila vrh politike, druga ekipa je bila vrh mafije njihove. S tim što su povezane? Jeste, samo njihova mafija je bila organizovanija od naše i bolja. Kod njih nije u to vreme bilo pucanja, nije bilo ovoga, nije bilo onoga. Mafiju je sačinjavao bivši sportisti. Znači, kickbokseri, karatisti i ovo ono, oni su vršili obezbeđenja.